Luđakinjo. Zašto ću ja tebi reći, Luce moja? Mm. Nemoj se ti udavati. Nikad, ali nikad. Gluvo bilo. Lucak, pomakni se s mista da te ne urekne. Ajde brzo. Pa miči guzicu kad sam ti rekla. Kako joj to možeš govoriti? Ona je stara cura. Treba je muž pod hitno. Jesi ti... Aj, Ivana, nazvaću te. Čućemo se, ljubite. Aj, Bog. Kako ti to može uopće reći? Šta radiš ti? Kako mi možeš upast u kuću tako? Ja sam tebi kucala, ali ti nisi čula. A što? Saš mi još ti branti da ulazim u kuću kad ja hoću. Pa ti si moje dite. Mama, molim te. Daj mi malo privatnosti, zato i živim ovdje sama, a ne s vama. Lipo, lipo. Znači, ne mogu doći svoje čeri kad ja hoću, nego se još moram i najavljivati. Dobro, nemoj.